Ja toliko žurim, ali kao što rekoh, neću juriti, neću žuriti. Zaboravila sam vaš. Kriće. Ponesem vodu. Aha, ponesem vodu u ovom. Sipam kod kuće s česme i lepo ne moram kupujem flaše i to. Otkud je to friendly? Pa nisam nikad to radio, onda sam se setio da imam ove i kao... Ja sam, izvini sam što prekada, ja sam krenula da pričam sagu haljina, ali neću da ispričam sada. Afera haljineta. Afera haljineta od 4000... Jesi rekao da je na 3000, bože, 3000, 3 mesta pocipana. Na 3 mesta pocipana, na šta? Inače novina, to sam čula da traže sada broj lične karte. Za kao da vratiš? I sad su mi stvarno traže brojiče karte, kao ne znam koje brojiče karte, oni kao broj pasoša. A šta će im to? Ne znam, sljedeći put ću izlupetati kao šta će im to. Čekaj da provam te novčarete, čekam da stignu. Pa bolje da ih samo dam tebi. E, moramo da pucamo na navigaciji. Stvari ja znam kuda idemo. Idemo na autoput. Pa, ne znam ja. Mi idemo na jedan jako lep event. A to nije si mislim. I to je bio moj prvi event. Jel se sjećaš ti kad je bio vlog? Znam ja vrlo dobro. E, ovo je bio moj prvi event, ali ne ovo, nego to gde idemo. Ovo je sad na to isto mesto, to mi je bio prvi event. Znači idemo u Vinarija Zvonko Bogdan. Radujemo se, sad možda nedelju jer mi doslovno curi kap znoji, znoja kap se već kaže u oko. Ja ne mogu da nam se, ja sedim u klimatizovanom autu. Ovo je strašno. Obuti čarape. Ja ponulo naravno čarape da imam za spavanje večeras. Pa mi većeš tišna se ja ponio. Naravno, bolesna osoba, ide se na jedno, znači ljudi to je jedno večer prosto... Jedno čekam da pozamljamo teber, ja i bolesna osoba... Ali par sati se naprosto zna se, legneš, spavaš, probudiš se, ideš kući. A moram nešto da ispričam tebi sad, ali ovo je ujedno i za vlog. Ajde, čekaj, obožavam Kardashians. Ovo je vlog friendly. Ja sam se vraćala s treninga u ponedeljak. I tako vraćam se ja kući i pričam na telefon. I neke dve devojke kažu meni nešto i ja stvarno nisam čula reč koju su oni meni rekli. Da. Ja rekao, izvini, šta? Na šta nam je dobitak, dobitak? Dve neke ciganke koje vraćaju. Dobro. Na šta ja rekao, dobro, odem. Ona mene nije zvala ni da kao mi gata, ništa, samo mi je to rekla i otišla. Šta meni stiže? Tri ponude od klijenta, dva poziva na event, Anja mi piše za ovo, rekao, molim, ne mora dobitak uvek da bude kao da mi sad padnu pare s neba. Kao, ali da mi se tako desi, rekao, ju bože. Devojčice, gde ste? Dođite i meni da gatate. I meni da vičete, dobitak, gataj mi, gataj. A još pričam ja sa Lukom na telefon, kaže, šta su rekle? Rekao, dobitak, dobitak. Kaže, ju, cimi, šta će sada bude? Rekao, ju, ju, ju. Sada Rolls Royce. Sada kad bude dobitak, dobitak. Dobitak goriva, nemamo ni do naplatne rampe. Pa, staćemo negdje, napunit ćemo. Napunit. Gurat ćemo, plot twist. Gurat ćemo da bi ovaj vlog imao neku novu dimenziju. Ne znam i da li može automatik da se gura. Ja sam dala bila Luki predlog, služi sad tek ovom. Ajde. Pa bože, ovo pričamo ti ja, Kardashian. Ali stvarno... Da se družimo s ljudima. Da, priča me Luki, rekao, joj, kako bi ja išla na navak. A navak ti je ono, ne znam sad tačno ti objasnim, ali uglavnom realno išla na to, ono za vožnju, da ne znam, da znaš da se snađeš u situaciji. Kaže Luka, joj, ne. Ja rekao, šta ti je? Ne, ne, nikako ti za to. Ja rekao, što? Kaže, pa ti nikad u životu nećeš hteti da voziš manuelni menjač. Kaže, nema ti poente da ideš sa automatikom tamo, u smislu kao da... Da idem ja nešto da učim, znači to ti je sve područno, da se nešto šalta da kao učiš, da ovo, da ono. A ja dobro što znam, ju, pogledaj ovo. A dobro što da ne odeš pa probaš. Ja sam sanjala, evo kunem se, ja sam sanjala da vozim manuelni auto i da ne znam da ga upalim. Ja bukvalno ne bi znala da palim. Ali znaš što je najsmešnije, evo sad, ljudi možda će im biti smešno, ali na primjer u Americi je a thing, ako ti znaš da voziš manuelni Kendall Jenner, na primjer, evo videli ste, sad to je posljednje pa može da vam bude relatable. Ja kao dobro, stvarno voziš auto. Ne, u Americi se posebno poručuju gear shift auta. Znači, to je meni tata još pričao kad smo išli u Miami još otkad ikad. Ja sam to skontala da tamo, ja sam, mislim što sam ja znala, šest godina, kao znala sam da kod nas su brojevi na menjaču, a tamo su slova, ovo prn, kao London Tipton, Prindle. I onda sam skontala, ja pitala Taju, rekao, Taju, Taju, što oni nemaju brojeve? Da. On mi je rekao, zato što u Americi se to posebno poručuje, tako da je meni još od tada ostalo da su u Americi... Ne, zato što su oni glupi ko i obožam, ja sam zapravo Amerikanka. I još jedan fun fact, idem ovo Q&A video, ovo je get to know me. Sad ću da googlam pitanja da te pitam. Još jedan fun fact, ja sam trebala da se rodim u Americi. Moja mama je bila trudna sa... Sad ti ovo smešno kono. Što smo rekli kad bi bilo, što bi bilo kad smo gledali onaj intervju. Ali da vam kažem, da, da, da. Nek, kako je, bilo je lepo. E, bilo je lepo.
Ja sam trebala baš da se... Baš da je nađem Amerika. Ja sam, da, trebala se rodim u Americi i za vrijeme bombardovanja moj tata i baba Goga. Da. Je, to je, znači, sad ovo ćete da povežete s baba Goginom pričom, da li je bilo... I ovo 6 minuta traje, svaka čast, bit će content ID. Biće. Ovaj, da poveže, da što, dakle, baba Goga zapravo u Americi, moji su držali Bože, hotel. Bože, ni ja to ne znam. Evo da moji su držali hotel na Floridi. Nije sad hotel, kad kažeš hotel, misliš nešto u granju. Imala hotel na Floridi, jebote život. Pa daj nešto, jaj. Slušaj, i hotel. A sad guli u Suboticu u vinariju Zvonko Bogdan. E, a sad živote. Idi slika i kači. Ja, Bože, ajde, hotel slušaj. Ima. Otpik Hilton. Opet. Ja ne... Sestre Hilton, evo ajde, ih, dobro. Sestre Hilton, Niki i Paris pijene u Subotici, nekad bi bile na Floridi. Hotel na Floridi su držali, to je bio mali hotel. Da. Ovaj, i moj tata je tamo radio, moj stric, znači cijela, to je bio porodični jedan od biznisa. Da. I Marijana je tamo bila i trebala da se porodi, ali Marijana, patriotska lutkica, naravno, srpkinja, nije htjela da se porodi u zemlji koja nas bombarduje dok njena mama je u skloništu, a ona, eto, tamo uživa. I onda se ona vratila i ja sam joj rekao da je to najgluplja odluka. I kad kaže, ajde, ne seriš, a ti fali, evo imaš vizu, ideš u Ameriku, kad ti si ide, ne bi ni... Ja rekao, ajde, mama, realno, bilo bi bolje da, kad slikam pasoš za story, da je United States of America. Jes, ali ja, ipak, moramo priznati da smo na Marijaninu. Strani. Dobro, ne, stvarno, da, vidi, da. Ja kažem, imam dve, mogu da opravdam jer stvarno kao nikad ne znaš šta bi neko od nas uradio. Jeste. I kako bi uradio, ali opet jedna stvar kako bi opravdala mladost, ludost. Dobro, naravno, da. Znaš, da, u gasu si, a ne razmišljaš uopšte toliko o budućnost, nego si više kao, moja zemlja, a otišla je tamo kao jer jebi ga posao, je mora da se pomogne, šta ti ja znam. Da. I onda se vratila ti, rodila mene. Tako da ja sam, a idemo, ćemo još, ajmo sada. Šta ima dalje? Idemo. Ja sam... Dobro, može imala... ovaj onda kanal da postane Aikos friendly, jer ja ne mogu da se sklanjam svaki put, jer ona kad priča, onda ja kao učestvujem u konverzaciji. Može, pa ja... Dobro, da, i on nije proizvod za mlađe od 18 godina, nemojte to da radite. Nemojte konzumirati Aikos i nemojte konzumirati vape i nemojte policija. Ju. On neće nam valjda ništa. Ove, i nemojte konzumirati, ne znam koje ograničenje ovdje. Kad ne znate koje, samo 50 vozite. Istina. Pa ćete zaustaviti jer vozite presporo. Ja znaš da znam jednu osobu koju su zaustavili. Bože me sad. Čekaj, se me trese kamera, inače, pošto ja pratim svaki vlog, aha, na vlogu iz Italije su napisali, yes, nađem, molimo te da... To mi je da... tata rekao, tata, yes, mi je rekao, kupi onaj osmo, kupi neki držač, kupi ovo, kupi ono, tako. A trešće se i tako s tim, nije to, nego je stvarno, ti znam ja, ona uzme pa ovako vama, yes, priča, ali, evo, samo ga ovako. Moraš, nemoj baciti pare stvarno, jer i da ga držiš za to, opet će se gore on tresti. Znači, samo rukom da uspori. Samo prosto, evo. Okay. Tako da ja sam pratio video i evo. Dobro, samo ne znam šta si počela, nešto još vezano, da, za Ameriku. Vezano za mene, znači za kad je Face story bio a thing, dobro, Facebook, da. Ja sam imala u opisu svog, u alternativnom imenu, prvo si imala Fatalna i Plava, kao Nataša Kojić, onda me je peca nakrpio. A dobro, ti imaš njena autogram. Da, da, imam. Ne, imamo Dane Kokić, najljepšoj princezi nađi. Jeste, znam da je nekada pevačica. A Nataša Kojić Keba, to mi je bilo super, Fatalna i Plava, ja sam mislila ja plaver, sam mislila govore kako sam ja plava, ja sam imala brown kosu. Znaš šta je bio, to je jedno alternativno ime. A pošto Juicy Couture trenerke, dobro, to sam ja naravno nosila, sam ja Amerikanka, da, ovaj, na njima je pisalo Made in Glamorous USA. Stvarno? I ja sam to stavila u alternativno ime. Made in Glamorous made in USA. Dobro, iskreno, to mi je vibe. I onda mi je tata rekao, nađe, smiri se, znači, jesi ti normalna. Mama nije imala tad Facebook, a mi je tata kontrolisao Facebook. I you. Eto, tako da to je ta američka priča. 10 minuta pričamo, sačuvaj me Bože. A, dobro, baš što možemo još. Ovo možda bude tematski video iz auta, ovo ne mora da bude u sklopu vloga. Pa može da bude tematski video. Sad sam se Bože setio, sad ne znam, ako ti hoćeš ispričati, ja ću pitati, pa ti seci, ali meni najjača priča, ljudi, ja to nisam, na primjer, znao, eto, koliko se družimo, nešto smo sedeli, gledali Paparazzo Love tipa i pojavlja se Saša Popović, snimaju ga, kaže, nađe, a Bože, pa ja sam bila u ovoj kući, ja rekao, molim, rekao, kako, šta ćeš ti kod Saša Popovića, kada, evo, sad, ako hoćeš, znači to je najjača stvar ikada. Ne, ne, kod fucking ja Saša Popovića. Ja sam bila kod Saša Popovića, igrala se s njegovom čirkom, znaš, se nas dve potukle oko onog PlayStationa. Ona me i to stalno otima, ja sam išla kod tata i rekla, taj, ova njegova čerka što liči na majmuna, mi otima PSP. Kaže da, ajde, smiri se, seljančova jedna. On je meni sam govorio da sam seljanka, i oto da sam ja stvarno ga postala, šalim se. Ali da, Saša Popović, pa je Saša Popović bio, a bila je Ana Nikolić. Kod njega? Kod nas kući, ne, kod nas kući u našoj
staroj kući. Da. Ovaj, bio je Saša Popović, on nikada neće zaboraviti, ja sam družila s tom decom iz sela. I oni su prepoznali taj njegov auto. Da. Pa sam onda ja njih vodila kao učiteljica, da se oni svi slikaju sa njim i svi su tako dolazili. Jao, da se slikaju sa Sašom, tako da sam ja uvek dobročinitelj bila. Jupa to, ovo nisam znao Nikolic znao. Bila je, da, Ana Nikolic se zabavljala sa jednim kovertom, opet će mi ispasti. Ana Nikolić je tad bila s jednim našim... Čekaj, ja pokušavam da svetlo smanjim, samo sekundu. Ajde, iću zaboraviti kad je Goga rekla kako je Ana nju iznervirala zato što je nije rekla hvala za kapu. A dobro, pa to stvarno mislim. I to mi jako bilo smešno, onda kao pomislim ko mene pamti po tako glupim stvarima. Evo, zato uvek treba biti fin. Zato uvek treba, ako je neko fin, naravno. A dobro, ti jesi stvarno uvijek. Ja jesam u većini slučaja. Eto, aj malo da pričamo, ti ajmo da ti smiješ na današnje dobrodošlo. Ajde, vidimo ajde. Sve. Zezali se kako će nam stati auto, evo mi se isključujemo za Vrbas da odemo na neku pumpu jer ja stvarno ne poznajem put, autoput Subotica, Novi Sad, tako da bolje spričati nego lečiti jer tako stvarno, zamislim da stane na putu. Ne daj Bože, ja sam se to zezo da ćemo da ga guramo, i onda da stopiram ja ovako, Bože me sačuvaj, sakloni. Ostali bi nam bar, pa tebi povezi mene ne, meni bi rekli ti debeli, ajde, peške, pešice, lagano, u vinariju Zvonko, Bogdan. Evo nas, stigli smo, Bog te mazo, sad će Batajica sladoledom, znači... Ljudi moji, Mačo bio moj miljeni sladoled iz detinjstva, ovo je toliko dobro, pogotovo unutra na bela čokolada. A iza bake rolls. Ja kad sam se znojio pre 3 minuta u ovom istom vlogu, toliko o tome. Evo, spasila nas je Vrbaška, Mina Vrbaški, spasila nas je pumpa i taj izlaz za Srbobran, znači, i onda sam pitala ovog momka što radi u kućici, kako se to zove, na naplatnoj rampi. Što bi nađu uvijek rekao ko pita Neskita, i ja sam počeo to da praktikujem u životu i krenulo mi je mnogo bolje. Eto, tako da... Ja sam bio tu tamuta i čutim i kao kako mi kažu, tako je. Osmeh od uva do uva imam, hvala ti, majke mi, jeste. Šalim se, jeste. To su i na onom seminaru, onom na Zlatiboru, svi to naučili od mene i kao... Eto. Što mi je? Eto. Dobrodošli u vilu. Karnezan. Larus. Larus. Evo idemo u našu sobaru. Sprati, gore sobe, 11 ključe, tu ne treba ništa. Pogledaj, sobe otvorene. Uf, ajde. Ajde, Sorajice, moramo i mi da počnemo od negde. 9, 10, evo je vam nešto dobro. Evo ga. Aha. A to ovo je miks. Pa znate šta, ona će mene da natira da ja spavam. Naravno, ne spavaćemo zajedno, ne pada mi na pametu da spavam. To. A, tu ko će spavati, Boga pitaj. Pa ne će. Šalim se, Evo, ovo je moj, ovo će se presvući posle, kad nas mori haljina, evo ga. To. A sada oblačimo haljinu i idemo. Nije loše ovde. Super je. Evo ga, outfit change, Billy Larus je uspešno. Uf, aja, vidite ovu haljinetu, a, je ti lepa? Je, stvarno je lepa. Baš je lepa. Stigli. Aha, ovo je estetično. Pa može. A ne. Ako bude želela. Ne može, da može ovako, evo, mama. Stigli. Živeli. Živeli. Živeli, ajde. Živeli. Ja vam ne bih preporučila da dolazite sa psom jer jako glas. Da, prosto ja verujem da njima to smeta, ali... Pa mora, to je mi estetski moment. Da. Sada će Anja da pušta muziku. Mina Kravic. Niška, Peggy Go i Emily Lenz. Mrak je. Čekaj da slikam. Sad će mi opet copyrighti na ovo. Nemojte ljudi. Nemojte molim vas, ovo mi jedini izvor primanja. YouTube prihoda. Primanja. Ga primate u društvu, vi ga primate. U društvu. Moment gde vi sedite u svojim domovima i gledate, morate da gledate nas ovaj prizor, izvinite. Strašno, ljudi moji. Bože me, sačuvaj, doviđenja. Ja se ukočio od neprijatnosti, znači i uja kao koga gleda. Kako se provodiš? Fenomenalno, divno mi, hvala ti što si me... 12 points goes to Niš. Niš. Bravo Niš, idemo Niš. Žurka broj 1 gotova. Da.
sad ovdje smo malo na aftericu. Tako mene je sramota da kažem, ali kao pa idemo, idemo malo da sedimo. Ja ne vidim ni jedno drvo koje je pored mene. Nema drveća. Nema drveća, drvo pored. Pa dobro, to nije drvo. E, dobro jutro. Dobro jutro. Evo da su naši bili Larus. La Maris, da. La Mer. La Prebi. La Fontelina. Ovaj, pa nemam puno toga da kažem. Bilo, a imam previše. Dobro. Ljudi, znate šta je ovo? Šta? Ko je gledao, vjerovatno ste svi, ono, Eyes Wide Shut. E, to je to. Ovo je Secret Society, bukvalno šta smo mi sinoć da smo... Ej, može meni malo parfema? Može, naravno. I predložim taman taj parfem. Ma imate na mom TikToku pa ćete vidjeti. Uđite pa ćete... E da, radio je unboxing. Jako znači, ono je juče film, ljudi moji, ali toliko lepo, toliko divna energija, toliko fantastično. Toliko paralelno... Paralelni univerzum, prosto ja... Znači sad kad uđemo u kola i kad krenemo za Novi Sad, i dalje nismo napustili ovaj univerzum, znači tek kad uđem u stan svoj i vidim moju mamu i Kikija. Je došlo Marijana? Jest. Ja ću biti upozornuka. Naravno da mi piše budio je ker, grebe je kofer. Inače Marijana dok spava, ona poređa kofere ispred vrata da Kiki ne bi mogla da grebe i da uđe, ali Kiki grebe i na kofere. Tako da ovaj, to je to, ja pijem ovu vodu. Idemo sada za Novi Sad. E, i tako sam ja prekršila moj 45 day challenge. Moram da vidim u mom tefteru. E, a na kom danu? Pa tipa na 20 nekom. Pa dobro, šta sad? Možda čak i 30. Ali verujem da je 20 neki sigurno. Ma, to je samo bitno. Prosto, balans imati u životu i će zdravo. Vidi se po tebi ispriloženo. Ajmo oni. Ja nisam. Jer se pijeli komarci, znaš ti u kome je komarci? Nikome, pojavio nije. Znači... Hvala da, dragom Bogu. Znate, a samo još nešto da kažem. Batajić je toliko hrkao. I on neće to da prizna. I on meni se govori da ja lažem. Na šta? Ja sam se budila i gledala na sat svaki put. I onda sam shvatila jako dobar izolator zvuka peškir. Ja sam onda ove peškire, što sam stavila na krevetu, taman sam iskoristila i kao pokrivač za oči. Ja Bože. Malo da mi ne ide dan. Pošto je mrzin dan, ja inače spavam uvek sa roletnama ili ovima jako zatvorenim. Roletna. I onda sam stavila na uvo da ne čujem i onda sam shvatila da mi je to skroz ok da mogu da nastavim da spavim. Ja sam spavala s peškirom na ušima. O Bože. I kad kažeš ništa mi nijelo mrav na jastuku. Jel? Veno ga. Ju. I. A ja. Ja sam juče celo vreme govorila fantazija, na šta Anja ponavlja kao kako ti je fantazija? Je kao, ma da, fantazija. Znači, ja ne znam što sam ja akcentovala fantazija, fantazija. I koja si nje vikala Niška banja princeza. Ja nju, sve, ja nju već 4 godine vičem princeza iz Nišku banju. Na šta je to kao super? Ja ne mogu. Eto. Jao, Bože. Princeza iz Nišku banju. Nina Kravic from Niš. Bukvalno. Kraljica. Eto. Epo ju, tako, zio epo. Eko, najbolji radio na planeti univerzuma. Da. Znači, mi smo kao da nismo, opet i dalje nismo stigli u normalnom svijetu. Da. Ovo je sam Nevada, simulacija Nevada i Las Vegas. Da, ja vozim, evo stižemo posle Las Vegas strip. Da. I